Nekada smo bili i mladi i lepi, sad smo samo lepi. Ovo je Vukica, Vukosava Antić. Đurđević. Đurđević, da. Đurđević, ja, Đoka Đurđević. A ovo je Stolac, Milutinović. Ja Stolca kad vidim, vraća me u neku prošlost. Uvek mi je Saša pred očima. Njih dvojica su bili krivci pod navodnicama za sve naše susrete. Vi ste došli ovde, hvala vam. Niste hteli kafu i zato, zbog toga vam hvala. Vukice, ti si me prijatno iznenadila u posljednje vreme. Nešto tu sam, zdravo, pratim. Vratila si se kući. Da, vratila sam se kući posle 43 godine života u Beogradu. 43? Da, 43. Ko bi rekao, ja sam mislio 13. Odlučila sam da se vratim u zavičaj. To je bila i želja mog supruga koji je ovde dolazio kao reditelj. Inače je Vojvođanin bio. On je više bio Piroćanac od mnogih Piroćanaca. Umro je, zavoleo je Pirot kao da mu je rodni grad. Kad je umro, ja sam odlučila da se vratim. Evo, tu sam sada. Rešavam svoje stambeno pitanje. Šetaš, uživaš? Šetam. Mlada, lepa penzionerka, je li tako, Stolac? Da. Uživam. A dobro, to je verovatno više i genetika. Dobro, da. Stolac je istorija. Ja sećam, Stolac je bio, ti ne znam što, Stolac je bio super džak i kao pionir je bio na dočeku druga Tita. To je i... Evo ga. I ja sam te pogodio. Na rođendanu druga Tita u Belom dvoru sam bio. Eto. I ovde uopšte nismo sa našim školskim drugom Biletom bili zajedno. Ti i Dobrosa Vidanović. Jeste. Kao primjerni đaci. Koji to razred bio? To smo bili drugi razred gimnazije. A, eto vidiš, Vukice. E pa vidiš sad kad pomenu smo Tita. Druže Tito. Stolac, aj malo levo prema Vukici. Pomenu smo Tita, ja ne mogu da se setim koja je to godina, mislim, u kom smo razredu bile, ne mogu da se setim, a u gimnazije. Pa da, drugi. Znam da smo imali slet na stadionu Radničkog, danas slet, stadion Dragan Nikolić. Pa nije zvanično, ali dobro, nije bitno. Dobro, drago mi je, taj čovek je zaslužio mnogo više od toga. Ja sam onda, pošto sam se bavila i pevanjem uzgred kao hobijem, ja sam pevala sa orkestrom, ne mogu da se setim kojim, mislim da je naš profesor Joca tu nešto... Nije valjao da si pevala drugu Titu, čoveč? Ne, ja sam pevala... A na sletu? Na sletu. Bravo. Pesmu Biljana Platno Beleše preko mikrofona i tamo se događala... Kako beše? Ajde, sve što je slet kao slet u Beogradu. Ajde, Stolac, ja ćemo pratimo kako beš. Biljana, ajde. Biljana platno beleše, na Ohridski te izvori. Biljana platno beleše, na Ohridski te izvori. E, Stolac, kakve smo mi imali u generaciji? Samo da kažem par reći ja ovako. Mi smo sada kod našeg školskog druga, Meše, generacija koja je maturirala 1967. godine. To baš ne si barao da kažeš. Dobro. Ne stidim se. I drugari i rivali. Radili smo u gimnaziji, na održavanju gimnazije, krečili, pravili parkove, zidove i sve ono što je trebalo. To je bila naša radna akcija. I posle toga smo imali zajedničku ekskurziju. Kao đaci smo obožavali sport i bili veliki sportski rivali. Kakve su? Četvrto, četiri, četvrto, pet. Strašno. To su bile utakmice. To su bile utakmice gde su
i rukomet, i futbal, i košarku. Čak smo bili i sparing partneri u rukometu, u rukometašima Pirota. Jeste. I pobeđivali ih. Da. Stolac, to sećanje na prošlo vreme. Aj sad ovako, kad si već ušao u prošlost. 4.1. Ko je bio razredni? Razredni Milena Nikolić, profesorka umetnosti. Da. Četvrto, da. Njen suprug, Joca Nikolić, pokojni. 4.3. Vukićino odeljenje. Čekaj, samo Vukica da kaže. Četvrto... Moja draga profesorka Cola, jedino koju živa. Sam obožavala. Cola je živa, eno je. Ona je živa. Još uvijek se šminka i još uvijek sređuje frizuru. Volela sam njenu punđu i maštala sam da ja imam punđu, ali moja kosa nije bila za punđu. Ja kao Cola. 4.4. moje. Da. Aleksov. Nažalost, i on je preminuo. I vaše 4.5. istorijsko. Dva koja smo zapamtili. Prvi je bio Bane Ćirić, pokojni. Da. Koji nas je motivisao da se bavimo sportom i koji nas je organizovao da idemo na susrete u Bugarsku sa... U Samokovu smo bili. U Samokovu. Jeste, sećam se. Još jedan, drugi... Drugi je Novica Anđelković, predvorničku obuku. Koji je predao predvorničku obuku, koji je pokojni. Stolac, ko beše sve direktor? Direktor je bio Vojčić. Direktori su bili Vojčić, Dragan Vojčić, ja mislim da je Dragan. Ne, drugačije beše, dobro, Vojčić i Peda Falš. Peda Falš. Da. E sad, Vukica me zvala, dogovorili smo se ovde da se vidimo, Đoka i Zrak su otišli. Koja godina, Vukice, šapni okupljenje? Pa 10 manje, 57 godina. 57. 57 godina od mature. Da, 57 godina od mature. Hvala Bogu da svi budemo živi. 48 puta. 48 puta? Dva puta za vreme bombardovanja smo se okupljali. Niko nam ne može ništa. E sad, pošto će ovo da izađe na portalu, Vukica prati, sad neću ja da reklamiram, Stolac kaže, isključivo prati naš portal. Ajde da pozovemo ko ovo vidi, a nismo ga našli da dođe. Da dođe. Da. Da dođe. Svi su dobrodošli. Svi su dobrodošli. I bilo bi nam posebno drago da dođu oni do kojih nismo stigli. A koji će ovo da vide? A koji će ovo da vide. A nismo ih obavestili. Pozdravljamo i naše školske drugove van Pirota koji ne mogu da dođu. I ne zaboravljamo sve one koji više nisu među živima. Da ih ne nabrajamo, nažalost ima ih dosta. Ima ih dosta. Vukice, kakav je protokol? Protokol je da se 30. maja sastanemo u kafani Golemi Mos. Dobro, ja sam još uvek Beograđanka. Da? Golemi Mos, a i profesor Žika me naučio ovaj srpskom jeziku i književnosti. Žile je legendarno. Legenda. Onda idemo u šetnju u Kejom. Zato što hoćemo da se podsjetimo na prošlogodišnju, čini mi se, jubilej Keja, stogodišnjica, čini mi se. Eto tako da malo... More i na ljubavi kad smo se držali za ruke i šetali Kejom i jeli čokoladu. Imamo najlepši Kej, ajde da kažem na Balkanu. Ali mnogi kažu i u Evropi. Stolac sa Keja, gde se ide dalje? Sa Keja se ide u restoran. Ne, čekaj. Ne, upre toga. Čekaj, gimnaziju si zaboravio. U gimnaziju. Sa Keja se ide. Ja ću da kažem ovako. Dajte. Na jednom sastanku nas koji tako organizujemo te našto sužete, izvinjam se što ću... Vas vrednijih. Da pomene moje ime, ja sam predložila, pošto je ove godine 145. godišnjica gimnazije, što nije malo,
Nikako. I mi vrlo dobro znamo ko je iz te gimnazije sve izašao, kojima treba da se ponosimo, a i naša generacija je jedna od najuspešnijih generacija gimnazije. Predložila sam da ponesemo po neku knjigu, da to spakujemo i da odnesemo kao poklon našoj gimnaziji za biblioteku. Da li to sad više neko čita ili ne čita, pošto su došli ti telefoni, laptopovi i tako dalje i sve ta tehnologija. Neka stoji. Ali neka bude kao da. Spomenut. Stolac i glavna utakmica gde se igra? Glavna utakmica se igra u kafani Lane Moje. Dobro, u dva. U dva. Znači, ukoliko neko, Vukica, i ti sad to dodaj, pošto mi muškarci jedva čekamo kafan, ukoliko neko bude zakasnio, znači, ako ne može na Golemi most, ako ne može na Keji, u gimnaziju, onda u Lane Moje, kako beše pesma? U Lane Moje, znači pesma. Nemoj više da te peva, molim te. A, teo sam da pevaš Koštanu, ali ajde to. Ja sam zadužena za zabavu na našim susretima. Pevam svojim drugaricama i drugovima i celog života sam to činila, iako sam bila novinar kao isto kao i ti. Prošle godine je nastupao na naši proslavi ženski hor naše generacije. Da. Vukice, ti si igrala Koštanu, što je izazovna uloga. Mnogi majstori su igrali. Ajde ovako, završit ćemo ovaj razgovor. Makar jednom strofom iz Koštane, da me udariš u srce, Mitke, moj život. Iznenadio si me sad. Pa kako? Pa ne mogu da ne predložim da Vukica Stolac odpeva. Ima li dijalog neki? Mnogo pesama ima. Ajde jedno. A ja da budem Mitk. Evo, setila sam se sad jedne pesme koju mnogo volim. 9 godini mi naše džanum. 9 godini mi naše otkako tebe ne vidođanom, otkako tebe ne vido, idi si pitaj majka tiđanom, da li te dava za mene. Bravo. Nije 9 godine, nego 50. 50 i koliko rekamo? 7. 57. Hvala Vukice, evo ti ruka. Stolac, hvala lepo. Vidimo se u četvrtak. Moram nešto da kažem. Pomenuo si Koštanu. Aha. Ja želim da podsjetim da je 1976. godine bila premijera Koštane u Narodnom pozorištu u Pirotu, koju sam ja tamo igrala. Tako zajedno je sa Acom Lisom. Aca Lisa. Mitke. Mitke. Da. Ja sam bila, radila u 1. maju kao novinar, bila sam član kulturno-umetničkog društva i eto tako je došlo do toga. Došao je reditelj iz Beograda. I rekao, to je Koštana. Rekao, to je. Bravo. Našao sam Koštanu i iduće godine sam se preselila u Beograd i do pre 3 godine bila i njegova supruga. Gde je pao Đorđe? Đorđe je pao na Koštani. Hvala lepo. Vidimo se. Ćao. Ćao.